Partizana za ovaj poslednji šut sa tri četvrtine terena. Umalo da! Da, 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 da! Pogodio je ovo Srđan Popović! Sa tri četvrtine terena, 59-58. Ovo je toliko važno iz psihološkog stanovišta za ekipu Partizana. Šta je uspio da pogodi? Pogledajte još jednom. I sada možemo reći kakva je izmena Milivoja Lazića.